Ulazeći u novi Slankamen, ovde na, negde na samom početku, nailazimo na tablu na kojoj piše prodajem stazijsko đubrivo, mleko, sir i tako dalje. I onda se zateko smo u domaćinstvu Milana Kuge. Milane, jel se isplati i to mleko i taj sir s obzirom na sva ova dešavanja, cene koje jesu? Pa iskreno ne isplati se ništa, ali moramo od nečeg da živimo i nešto da radimo. Sve su uništili. Što se moglo uništiti? Znači, eto, držimo nešto stoke, svinja, koza, jarića, ali to je sve samo preživljavanje. Znači, tu nema nikakve zarade, nema ništa. Samo gubici, znači, treba se hrana pripremiti, treba sve i, šta da vam kažem? Puno rada. Puno rada, baš puno rada. Znači, od ujutru, od 6 pa do uveče, do 8, 9, non stop smo tu na dvorištu ili na njivi. Tako da, ne znam šta bi vam stvarno... Ima interesovanja uopšte za stajsko đubrivo da se interesuje da bi kupio? Pa znate kako, ima interesovanja, ima, međutim, ljudi nemaju para. Najviše toga stajskog đubriva treba ljudima ovima što rade voće. Međutim, ni oni ljudi isto slabo prolaze s tim, znači, nemaju para kad dobiju, čak ima par slučajeva u selu gde su im uzeli robu, ni dan danas im nisu platili, ima od prošle, pretprošle godine, znači i njima ljudima isto duguju. Znači, još ako se desi led ili tako nešto, i oni ljudi su isto na... Koliko vi imate muznih krava? Ja momentalno sam smanjio, sad imam dve i te dve su mi stelne, imam jednu junicu što sam ostavio. Znači, mislio sam da povećavam, ali ne, za sad ne isplati se to. Gde prodate mleko? Mleko sve prodajem kući. Zato što se stvarno ne isplati nositi na mlekaru, a i ako ovo sa što država priča, ako bude to, onda i ovi ljudi što imaju više krava, ja mislim da će i oni to da zateru. Jer stvarno se ne isplati. Vi ste izbegli, došli ovde, da, imate li svoje zemlje, imate, kako obezbeđujete hranu uopšte? Zemlju radimo sve u arendu. Znači, svu zemlju koju imam radim u arendu, jedino imam nekih svojih, što sam uzeo jednu frtaljicu, tu smo neke kao kupine da probamo, da vidim da li bi to išlo, moramo svašta da okrećemo. I tako, sve se kupuje u arendu i dok sve poplaćate, eto gde smo.